Mi smo razgovarali o javnom pozivu koje će ministarstvo raspisati negde možda za 2-3 nedelje. To je javni poziv, to je drugi javni poziv ove godine. Ovo je prva godina kad će ministarstvo imati dva javna poziva za sredstva iz budžetskog fonda koje može da dodeli lokalnim samoupravama. Radi se sada krajem godine o manjim sredstvima, tako da ćemo mi se truditi da pomognemo nekim manjim opštinama sa recimo nedostajućim sredstvima da bi priveli kraju određene projekte ili sa sredstvima koje su im potrebna za projektnu dokumentaciju kako bi stvorili sebi uslove da konkurišu za neke veće projekte. U svakom slučaju, ja pozivam sve jedinice lokalne samouprave da konkurišu. Postojaće komisija kao i svaki put kada se raspisuje javni poziv koja će bodovati projekte, ali s obzirom na to da su sredstva sada mala i da nisu dovoljna za neke velike projekte kao što su izgradnja vrtića ili neki drugi infrastrukturni projekti, te projekte ćemo ostaviti za mart mesec naredne godine kada ćemo posebno već regularno raspisati javni poziv. Ono što je jako pozitivno jeste da je dobar odziv svih gradonačelnika i predsednika opštine na sastancima upravnih okruga, što je meni omogućilo da imam sastanke sa skoro 40 gradonačelnika i predsednika opština prilikom obilazaka upravnih okruga, a sa druge strane pružilo mi je šansu da se upoznam sa potrebama jedinica lokalne samouprave na jednom zajedničkom sastanku sa kog mogu da izvučem zaključke šta su im to zajednički problemi, izazovi, na čemu bi trebalo zajednički da radimo.